ne znam koliko se dao, prebrojat ćemo, ali je to manje bitno. Bitno je da ste danas odigrali pravu prvenstvenu utakmicu koju ste dobili. Tako je. Pokazali ste ovo ono od ranije. Ete, posetilo ovo na ranije? Mene malo, smo, malo smo bili osakačeni ovim bolestima i povredama. Evo, sa ovom Sanelu prva utakmica posle jedno 15 dana. Dobro, moram da pohvalim ekipu iz Sofije, jedna dobra ekipa koja igra tvrsto. Bez veliki, dobre ekipe protivnika nema dobre utakmice. Tako je, tako, na veliki broj poena. Evo, čestitam ovom prilikom. Hteo bih da se zahvalim publici koja je došla. Drago mi je da smo po prvi put osvojili ovaj, da je Pirot po prvi put osvojio ovaj memorialni turnir. Ostaje Pekar kući, konačno. Ostaje Pekar kući, da, tako je. Spremamo se za prvi meč. Idemo prvi meč, Dule napred. Dobra i tako da. Je.